Kako to već biva u Obrenovcu poslednjih godina, svakog 1. maja putevi najčešće vode u zabran, bez obzira na to da li ste stari ili mlađi, član sindikalne organizacije ili neke od političkih stranaka, tek u zabranu svako pronađe svoje parče hladovine po danu kakav je bio ovaj 1. maj. Bez obzira na pomenute razlike, u mnoštvu praznika 1. maj ostaje neprikosnoven. Od jutra sam gledala i reportaže iz sveta, iz naše zemlje, svi su na polju, svi slave praznik, svako na svoj način. Evo i nas dvoje nismo odoleli, a da ne dođemo do zabrana. Ovaj praznik bi trebalo, radnici su postojali i postojaće, dok je sveta i veka, mislim da je to praznik radnog naroda. 1. maj je počeo da se slavi taj praznik radnog naroda, to je okolina Mladenovca, Dubona, tamo između Dubona i Mladenovca. Tu je 1. maj prvo proslavljen u Šumadiji. Uživamo, svaki godin tako provodimo i tako smo naučili od naših roditelja i nastavili smo tako i mi. Nagrada Zlatni kotlić za najbolju riblju čorbu tradicionalno se dodeljuje svakog 1. maja. Ove godine u konkurenciji je bilo 12 takmičara koji su se potrudili da rano ujutru pripreme sve što je neophodno. Obično tata kuva, ali tata je ove godine zauzet pa smo mi preuzeli. Ovo je jedna od takmičarskih čorbi, imali neki poseban recept? Ima, ali ne smijem da vam kažem. Kaže većina da riblja čorba mora da bude dobro ljuta. Šta vi kažete na to? Pa ne treba baš puno. Treba da bude umereno ljuta. Da bude za svačiji ukus. I treba da bude što više vrsta ribe i povrće normalno. Ovo nam je prvi put da pravimo riblju čorbu. Recept smo nabavili kako smo nabavili, sad to nije bitno, ispašće nešto, šta će ispasti vidjet ćemo, možda i pobedimo. Ono što smo primetili ove godine je modni hit ovde u zabranu, a to su majice na koje piše prvomajski uranak, odakle to? Pa ovo je sindikat Tenta, oni i ovu manifestaciju održavaju i daju potreban materijal za kuvanje čorbe. A oni koji baš ne vole riblju čorbu pobrinuli su se za roštilj, a u opštinskoj organizaciji samostalnih sindikata i sindikatu Tenta za pasulj i besplatno pivo. Ipak, postoji i oni koji su u zabran došli zbog početka sezone kupanja. Temperatura od 30 stepeni bila je više nego dovoljna. Svaki godin na 1. maj dolazimo ovde i počinje sezona kupanja. A resi mi, sad ovog 1. maja dosta je toplo, preko 30 stepeni. Kako je bilo ranije godina kad nije bilo baš ovako idealno? Pa bilo je isto što kaže i hladnije i toplije, ali mi smo se kupali. To nije bio problem. Samo malo se pokvasimo, a možemo i da se ne pokvasimo. Kako je i najavljeno, Humano društvo Obrenovca na ulazu u zabran organizovalo je akciju udomljavanja pasa. Pa već su neke kuce naše svoj dom, više se ljudi raspituju, raspituju i bit će nešto u toku dana dalje. Generalno ova akcija kako bi mogla da se nastavi i posle ovih praznika? Oni koji žele da u svoje kucu, gde mogu da dođu? Prvo osnovno jeste da se kontaktiraju nas telefonom i da dođu u naše prihvatilište i tamo jednostavno na miru mogu da pogledaju sve kuce. Znači ovo je sad neka atmosfera kojim kucama, da li su navikli nisu, da su uzbuđeni nisu, da li neko spava ili ne, ali znači kad dođu u svoj neki ambijent, oni su, što se kaže, mnogo draži i fini i mazni. U Alaskoj kolibi dodeljena su priznanja najboljim ribolovcima i onima koji su pripremili najbolju riblju čorbu. Titula Zlatni kotlić ovog 1. maja otišla je u preduzeće Sava Tent. I kad malo bolje razmislimo, u mnoštvu sličnog ovaj 1. maj nećemo pamtiti kao poseban, osim po činjenici da nas nije iznenadila iz zabrana oterala kiša.